mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Tajne. Mama prase je napravila posebnu kutiju za Pepu. Pepa, ova kutija je samo za tebe. Hvala ti, mama. To je kutija namenjena za čuvanje tajnih stvari. Šta da stavim u nju, mama? To samo ti možeš da odlučiš. To je tvoja tajna kutija. Znam šta mogu da stavim u nju. Dobro, ali nemoj da mi kažeš. Neću reći ni tebi, ni Đorđu, ni tati. To je tajna. George, ovo je moja tajna kutija. Prazna je. Moram da nađem neke stvari da stavim unutra. George želi da pomogne Pepi. Ne, George, samo ja smem da znam šta je u kutiji. Morat ćeš da sačekaš napolju dok ja izaberem. Pepa će da izabere neke tajne stvari koje će da stavi u tajnu kutiju. Sada je moja tajna kutija puna. George, ne smeš da je otvaraš. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George, ti za sve kažeš dinosaurus, a dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne. Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi, tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za Georgea i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. O, Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Na 3 ćete oboje pokazati šta imate u kutijama. Spremni? Da? 1, 2, 3. George ima bubanj, a Pepa trubu. Divno! Da, baš lepo zvuči. Da li imate još tajnih stvari? George ima krofnu od vanile. O, Ali Pepina kutija je prazna. ja nemam više ništa. Na sreću imam ja. Hajde, navalite. George, Pepa, mama i tata prase vole krofne od vanile. Ja nemam specijalnu kutiju, ali znam odlično mesto na kom ću da sakrijem krofnu od vanile. Možeš li da pogodiš gde? Sakrićeš je u frižider. Ne. Stavit ću je na jedno posebnije mesto, u stomak. Ukusno. I ja ću moju da sakrijem u stomak. I ja isto. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.